baš je ovaj život lep. Ovde potok, ovde cvet. Tamo njiva, ovde sad. Eno sunce, evo hlad. Draga Cvetana, da li ste za jedan ples? O, jest. Oprostite, dragi moji cvetići, da li vam mogu prići i zaplesati sa vama? Tako sam sam, izvoli, svako je dobro došao, ko plesanje voli. Vi tako zanosno plešete i tako vam je haljina fina. Mora da ste balerina. Hvala lepi cvetiću, ja sam Sara Bubamara i svaka moja šara od plesa još lepše boje stvara. Blago vama, Saro Bubamaro, vi možete da letite i sva lepa mesta na svetu posetite. A mi smo vezani samo za jedno mesto. Zato smo tužne, tako često. Da, ja imam čarobna krila, kao vila, i svuda sam na svetu bila. Ali ne tugujte cvetići, što ne možete leteti ili ići. Vaša lepota je tako čarobna, da vam može svako pozavideti. Zato vas samo na posebnim mestima ima, jer umivate nam oči svima. Hvala, Saro, ti si tako dobra i pametna. Ja sam Cvetan i sada sam jako sretan. A moje ime je Cvetana Cvetić. Hajde, zapleši čarobnim krilima i pokaži nam čarobni svetić. Tako mi luka, kakva je ovo buka. Ko se usudio da nervira Vuka? Ceo život mi je od vas muka. Vuk, beži! Kako strašno reži. Bežimo cvetići, ne sme nam prići. Staj, da se niko nije pomerio, da ga ne bih zubima izmerio. Tako mi njuške i oštrih zuba, vidim da ovde ima puno danguba. U ovoj šumi neko mora zavesti red, a mene bez reda hvata jed. Bando jedna pokvarena, a ko si ti, šarena? Ja sam Sara Bubamara. Sara Bubamara, svašta. Sara, rekla sam, Sara Bubamara, hrabri vuče. Hrabri vuče. O, kako mi srce tuče. Slušaj, luče, ja sam Vuko je, što sve u šumi tuko je. Svako u šumi zbog mene kuko je, a sve su prilike i neprilike da ćete i vi zakukati, ili mi morate nešto dati. Nemojte, Vukoje, mi smo cvetići. Nemojte, Vukoje, mi smo slabići. Vidite njih, samo kukate i sve nas u šumi brukate. Zato ću uzeti od ove Bubamare krila, jer ja sam zakon, ja sam sila. Nemojte, gospodine Vule, bez krila,
ja bih do kraja života patila. Pa šta? I ja hoću da letim. A sada krila mi daj. I svi kažite goodbye. Ili vas jedem redom korase sa medom. Šta je ovo? Ne rade. Nešto nije u redu. Mora da postoji neka caka. Ja imam krila laka i poleteću pre mraka. Idem na neko brdo gde nije tvrdo. Šta ću sada bez čarobnih krila? Neću nikad više biti ono što sam bila. Jao, meni sirotici, ima li ko mi može pomoći ove noći? Ne plači, bubamarice, imaš nas, prijatelje, svice. Blago vama, lepi moji svici, mora da su vas privukli moji krici. Ostala sam bez krila i puno sam propatila. Mi ćemo ti pozajmiti krila, čuvat ćemo te i osvetljavati put gde god budeš bila. I ti ćeš ponovo da svetliš. Evo ti polamo krila i probaj da poletiš. Ne vredi, srce mi se od tuge ledi. Čuo sam i ja da neko u šumi pati. Dozvolite mi da se predstavim. Ja sam Mirko Leptirko i ja ću joj svoja krila dati. Hvala, Leptirko, ti si pravi drug, ali tvoja krila su i suviše laka da bih letala bar jedan krug. Ko to tako glasno plače? Da nije neko napušteno mače? Nije, Jelice pčelice, to je Sara bubamara. Oteo joj je krila vuk vukoje i još nešto, Jelice, tuko je. Sram ga bilo, čim ga sretnem pre nego što odem, ima da ga žalkom u dupe ubodem. Tako mi mojih dugo iščekivanih snova, može li vam ikako pomoći sova kova? Mudra naša kovo, u šumi ništa novo. Opet je Vule bio nevaljao i opet je krao. Oteo je krila bubamari i svima nam sada raspoloženje kvari. Vule, jao kad te zgrabi, jao kad ga kljucnem, jao li mu kad ga provučem kroz šake. Ima 3 meseca da nosi štake. Zdravo društvo, čuo je i Zekan u šekan, šta je uradio Zvekan, iščupat ću mu uši, sve da se puši. Gde je? Promoli se Vučino slepa. Vrati krila ili ćeš ostati bez repa. Nema od njega ni traga ni glasa, al se utrtio kod čopora pasa. Ojde da ga premlatimo i našoj Sari bubamari krila da vratimo. Pokažimo da ga se ne bojimo, hajde da se u kolo spojimo i razveselimo našu tužnu Saru bubamaru.
A sada idemo po Vuka. Kad ga bocnem, bit će mu muka. Ne vredi, nigde ga nema. Sigurno negde drema. Drema i nove podvale sprema. Eto, nikad više neću poleteti. Idem u šumu da me pojede mrak. Hvala vam što ste mi želeli pomoći. Sada moram poći. Zbogom, prijatelji moji, život nije lak. Čuvajte se slogom. Zbogom. Ko je rekao da se vule plaši? Buh, ha, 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 ha. Gotovi su životi vaši. Vuk, beži! Ni bakac, stoj! Sada ja vodim boj. Vreme je da se na ovu priču stavi tačka. Gore ruke, ovo je pljačka. Šta je kukavice? Pobelelo vam je lice. E pa treba da se zna ko je u šumi gazda. Ja. Ko je rekao ja? Ja, izbubetaću ga ja. Ja sam rekao reponjo repati. Edo čedo, lele, lele, nastrodaću kao tele. Beži! Juriš! Juriš! Ja, jedva spasih rep i dupe. Užas, svi žele da me lupe. A ja sam po prirodi dobar ko duša. Samo mene Vuleta niko ne sluša. Pitajte Crvenkapu, ona će potvrditi da imam nežnu šapu. Dolijao si luka, valio. Govori, gde si bio ako ti je život mio? Nemojte, braćo, ja nisam lija, meni grubost ne prija. Predajem se, prijatelji moji. Vule ne može više zbog straha da se znoji. A ne, tek će se sada preznojiti, jer ću te sad od repa razdvojiti. Bićeš kao kučence. Da, nastradat će ti dupence. Saro Bubamaro, priđi, šta ti je uradio ovaj riđi? Ja sam, Medo, dobra bila, a Vule mi je oteo krila. Pozajmio na kratko, stvorenje slatko. Ua, muti! Ti, Vule, čuti. Hajde, gospodine Drpiću, sada lepo vrati krila i izvini se ovom slatkom biću. Evo, izvinjavam se, nisam hteo. Ja sam želeo da letim, da budem kao i vi srećan, da vidim svet ceo. Čitav život živim sam i slep. Dođe mi da pojedem od muke rep. Izvinjavam se svima, naročito Sari Bubamari i Medi Čedi. Moj život bez krila ništa ne vredi. Nemoj da plačeš, Vuče. Svako mora da nađe svoja krila, ako hoće da leti, a ne druge da tuče, da im krade krila i da im šteti. Tako pametni rade i uvek se mudre izreke seti. Sa tuđim krilima se ne leti. A sada svi u kolo, popleti. A ti nama, draga, naša, Saro Bubamarov, srećno poleti.